Ćao drugari! Vi dobro znate da Crvena zvezda baš često organizuje humanitarne akcije. Ovoga puta smo doveli decu iz Zvečanske. Ugostit ćemo ih danas na Marakani. Oni su trenutno u našem muzeju kao i mi sa njima. Koji put slušamo ovu priču o zvezdinoj istoriji? Pa 12.824. Da. Noli, imaš ti još nešto da kažeš? Ovo su deca naši vršnjaci, naši vaši vršnjaci, koji su malo teže odrasli nego mi. To su deca bez roditeljskog staranja. I mi ćemo se potruditi da im danas ulepšamo dan, tako što ćemo ih voditi gde još, posle muzeja? Posle muzeja idemo na trening naših kadeta i jelimo još nešto da radimo sa njima. Oni će malo trenirati sa njima. Tu ću ja da vidim, tu bit ću dovoljno kompetentan da procenim da li neko može da ostane. Nole će im pokazati neke trikove i verujem da će biti zanimljivo kako i nama, tako i njima. Idemo, drugari. Kako vam se čini, kako je bilo u muzeju? Je, bilo je odlično, mislim da su oni oduševljeni. Pokazali smo im istoriju zvezde, vidjeli su ceo muzej, vidjeli su stadion. Da, mislim da su se baš oduševili kad su imali prilike da gledaju stadion. I meni je bilo baš onako drago da pričam sa njima i oni imaju skoro ceo tim oformljen, onako kao on je levi bek, on igra u napadu, ono. Ali moram da naglasim da najviše vole Borjana. Pa koliko smo zaključili. Čekaj, šta ti piše na majici, izvini. Oduševili su se ovom Borjan majicu. Čuva zvezdu. Da, Bog, pa u produžetku Borjan čuva zvezdu. Većina njih je prvi put koliko sam čuo na stadionu i vidim da su baš oduševljeni. Ko još ne voli zvezdu, jel? Da, ali Ljubo nije prvi put na stadionu. Ljubo zvani osmih. Presladak je. Baš su zainteresovani za fudbal koliko sam video, pa ćemo da vidimo sad na terenu koliko su zapravo dobri i koliko talenta tu ima. Koliko su dobri napadači, kako da, oni kažu. Ja sam čuo da ima 5 golmana, ne znam da ćemo ih stavimo sve. Da, i golmani svakako. Pitala sam Ljube, onako krunisao sebe kao golmana, ipak na kraju on je taj, to je to, sad ćemo da vidimo. I posvađao se sa jednim njegovim drugarom. Rekao, ipak ja sam bolji, ali su baš simpatični, iskreno. Yes. I jedva čekam da se družimo sa njima u nas. Sad ćemo da vidimo koliko znaju. Drugari, došli smo na trening kadeta, a Anja je već odabrala svoj tim, evo joj dolazi. Oni će sad da treniraju, jako su srećni, euforični, a iskreno i ja. Moram sad da se ubacim na trenutak, oni su stvarno odlični. Dođite da se igramo sa njima. Ajde, ja idem, a tebi više? Nole, ostavljam mikrofon, ti nastavi, Anaža, idemo da ja odaberem svoj tim, može? Nole. Dobro, ajde doći, ajde, idi igrajte se s decom, ajde. Nole, mnogo pričaš, poželj. Evo, sad ću, kratak ću biti, ajde, hoću. Pa zagrijte ih, pa ću ja da dođem. Dakle, popričao sam malo s trenerom, radit će neki poligončić, malo će rade pas, malo će raditi brzinu i onda dolazi majstor ja. Šta se, nisam majstor, ali pokazat ću im šta znam. Valjda nešto znam da im pokažem da ih naučim, jel? I kratak uvod šta će rade sad na treningu. Znači, radili su vežbe oblikovanja, trčali su i tako dalje. Sada se dele dva po dva, rade pas. Tako da, čini mi se da ovdje vidim neke ozbiljne talente, ko zna, možda neko od njih bude nastavio čak da trenira za njih. A možda čak neko bude se ispustio dole u rupu i bude kapiten i osvoji Ligu šampiona sa sebi. Ljubo, bravo! Ljubo, pa ništa ne možda odbriješ! Biće bolje sreće. Bravo! Anja, šta ti je to? E, ovo su pokloni za njih.
Zbog dobro određenog treninga? Da. ne dobrog, odličnog. Odlično. Moramo da ih nagradimo na neki način, svakako su to zaslužili. Drugari, pokloni su tu. Ljudi, ja sam umorio, ne za vas. I ja isto. Ja sam gladna. Dobro, što je logično, pošto ste obe odradile top trening, sve sam video. Niste samo vas dve i oni su dobar trening odradili, rekli smo, pričali smo već o tome, da. A tu snagu koju smo potrošili... Svi znamo šta sledi posle napornog treninga, a to je jedan dobar ručak, jel' tako? Jedva čekam, ja sam čula da mi idemo na jedno mesto sada. Da. Idemo u lounge bar. Zvezdin lounge bar, naravno da naglasimo. Da. Idemo svi zajedno da ručamo. Jesi ti gladan, Nola, nisi rekao? Pa, uvek sam gladan, jeli? Ti si navikao da treniraš, Ana i ja nismo baš, iskreno. Pa ja sam uglavnom trenirala ispred zgrade prije jedno 10 godina kada sam bila golman, zato što apsolutno nisam znala da igram fudbal tada, mada ne znam ni sad, ali okej. Mi idemo da jedemo. A... Dobro ti ide, primetio sam. I ja sam trenirala gimnastiku, jesi li znao to? Jeste li znali to? To je dosta bitno za fudbal. Da, ne za fudbal, ali bez pre... gimnastike. Hoću da kažem da sam pre trenirala, a sada trenutno ne treniram. Dobro, sad se posvetila poslu, jasno. Tako je, nemam vremena za to. Pošto sam ja trener, sredit ćemo nešto, dogovorit ćemo neki trening, nešto. Tako ja se izvinjam, kako je ovo diskriminacija? Pa, sobe sam mislio trening. Da. Like i subscribe. Mislim da je vreme da se vratimo na temu. Dečice su bila stvarno fantastična, odradili su odličan trening. Čak i jedna devojčica baš dobro šutirala na gol i Ljubi je dala gol, izvini Ljubo, on stoji, stoji iza našeg snimatelja, dala mu je gol, fantastični su, stvarno su fantastični. I mislim da su nema šta, uklopili su se da. Fin. I mislim da su stvarno zaslužili jedan dobar ručak, zato ih sada vodimo u lounge bar. Šta piše ovde, Zvezdo, znaj da ludo volim te, da ne mogu dana bez tebe, pa oni znaju Zvezdine pesme. Da. Znaju da crtaju lepo. Odlično su nacrtali ovaj grb, samo su jedan propust napravili. A gde je to je treća zvezdica? Ova treća zvezdica, ali naravno nećemo im zameriti, odlični su. Dole ispod piše prihvatilište za decu Beograda. Momir, Dragan, Stefan, Nikolina, Dalibor, Filip, tri... ruke i njihova imena stvarno su divni, ja nemam reči. Nisu samo oni dobili poklone, danas dobili smo i mi od njih. I vidimo da nisu umetnici samo na terenu, nego i na platnu. Imate li vi još nešto da dodate? Ja bih samo dodao da ova majica pobednika nije slučajno na meni, zato što stvarno mislim, kao i vas dve, da su oni stvarno jedni pravi pobednici, svaka im čast. Yes. Jer to su jako hrabra deca i nadam se da smo im bar za trenutak malo ulepšili i dan i... taj njihov život, tako da to smo za njih. Oni su borci pre svega, dakle. Ana. Ja samo imam da dodam da sam ja njima zahvalna što smo mi imali priliku da s njima provedemo dan i želim da iskoristimo još ovo malo vremena što imamo, da provedemo sa njima, da proćaskamo. Dok ne dođe hrana. Dok ne dođe hrana. Ana, malo bi si rekao da si baš gladna, da. Tako da se nadam da će hrana uskoro. Ja se iskreno nadam. To je to, drugari. Mislim da je došlo vreme da odjavimo ovu emisiju. Nama je bilo fantastično. Nadam se da ste i vi uživali dok ste gledali ovaj klip. Naravno, ostalo nam je. Zapratite kanal Zvezda Kids i lajkujte ovaj video. I zapratite Tanju na Facebooku. I tako je. I Anastasija Donja Crta Zvezda Kids na Instagramu, Anastasija Zvezda Kids na Facebooku. Ja, koliko... Naći Nole, to je jedan to. Učeno, kuđete možda ja budem Nole. Koliko imamo profila, ovo je neverovatno. Znaš, u posljednje vreme mi samo govore, jao, iskočeš mi iz frižidera. Ne znam koliko je to dobro, ali nema veze. Odavno sam htjela da završim ovu emisiju. Zvezda će organizovati još dosta ovakvih akcija, tako da ostanite uz kanal Zvezda Kids, a mi onda se družimo s njima. Ćao! Ćao, drugari!